Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu pravit ćemo jedno mirisno i ukusno toplo jelo koje se jede na kašiku i mislim da će svima prijati. Pravimo ih od sastojaka koje apsolutno svi imamo kod svoje kuće, odnosno možete iskoristiti bilo šta iz vašeg frižidera. Potrebno je da iseckate jedan crni luk, a potom i oko 4 srednje šargarepe, možete i manje i više koliko volite ili imate. Zatim ovdje imam i oko 4 krompira srednje veličine i potrebno ih je iseckati na što sitnije kockice. Kao što vidite u ovom videu imamo jednog specijalnog gosta, opet moju mamu. Ja sam negdje u posljednjem trenutku uzela da snimim ovaj recept jer zašto vam ne bih dala ideju i sama se nekad podsjetim. Za ovaj ručak koristit ćemo i nešto malo suhomesnatih proizvoda. Ukoliko ih imate možete slobodno iskoristiti. Meni je ovdje ostalo nešto malo sremske kobasice, pa ćemo je prvo očistiti, a zatim iseckati ovako na nešto malo krupnije kolutove. A zatim imam i nešto malo od suve dimljene pečenice, tako da ćemo i nju iskoristiti. Najprije ćemo je očistiti, skinuti sve, a potom i iseckati na nekakve komadiće. Moja mama uvijek voli da priprema sa suhomesnatim proizvodima i stvarno bude jako ukusno i mirisno. A vi možete iskoristiti bilo šta što imate u vašem frižideru. Sve će dobro doći. Jela domaće su uvijek zahvalna kada ih pripremate, možete ubaciti bilo šta. Zatim dodat ćemo i malo crnog mladog luka. Ukoliko ga imate, dodajte ga slobodno, ukoliko ne, samo ga izostavite. I sad ovdje sam imala neki kupus koji već dosta dugo stoji u frižideru i mislim da je bio posljednji trenutak da se iskoristi. To je bila neka mala glavica, otprilike možda ima 600 grama. I iseckat ćemo ovako na što sitnije. I potom je potrebno da spremite jednu šerpu. Ova šerpa ima oko 4,5 litre i to će biti sasvim dosta. Dodajemo kupus i na ovaj način priprema moja mama. Ja sam tako naučila od nje, tako da mislim da je ovo najjednostavniji način. Apsolutno svo povrće je potrebno da odmah u startu dodate u šerpu, a potom i neke začine. Od začina dodat ću 2 kašike vegete, odnosno suvog začina, sasvim malo bibera jer je kobasica dosta ljuta pa nećemo da preteramo, i malo suvog peršuna. Prelit ćemo sa oko 1,5 litar vode, odnosno sipajte vodu tako da tek pokrije povrće, ne previše. Nadam se da vidite, evo ja ću sada da usporim snimak, znači tek toliko da voda pokrije povrće, bit će dovoljno, jer ono će svakako da izgubi na volumenu kada se bude kuvalo. Uključite na najjaču temperaturu vašu ringlu. Sve lepo zajedno promešajte i sačekajte da ovaj naš kupus sa povrćem počne da vri. Kada počne da vri, smanjite temperaturu na ispod najjače, odnosno na nešto iznad srednje, i poklopite i tako ostavite da se kuva. Još ćemo pripremiti nešto poput zapraške, ali nećemo zapržavati. Iskoristit ću jednu malu kašičicu crvene paprike i 3 superne kašike tomatela, odnosno paradajz soka. Sve ćemo to zajedno da pomešamo i nakon otprilike nekih 35 minuta, ovom kupusu stvarno ne treba više, vi svakako isprobajte. To će biti sasvim dovoljno kuvanja na, temperaturi na nešto iznad srednje. Sve zajedno promešajte. Ako je sve skuvano i gotovo, možete dodati ovu mešavinu. Ja namjerno sada neću da zapržavam klasično, mislim da nema potrebe. Ovo će biti jedan malo zdraviji, a veoma ukusan obrok. Dodajte ovu mešavinu i sve zajedno promešajte. Ovdje možete isključiti vašu ringlu i ostaviti tako na toplom da se sada sve to zajedno pomeša. Gustina je za moj ukus odlična, ja baš ovako volim i zato sam u samom početku dodala manje tečnosti kako bismo sada ovaj kupus napravili malo gušće i ne bismo morali da pravimo klasičnu zapršku da bismo ručak ugustili. Nadam se da vam se ovaj recept dopao, vi mi svakako javite utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.